Ja pokušam, ja, znaš šta sam mislio ja? Da mu stavim vanted Može jedan bi. i da ga uhapsim lupom na 10 minuta. Ako može, to sam teo. Prvo, Diego Garcia je uhapšen. Kako čast? Kako čast? Odvrno, palim vatromet u njegovu čast. Vi niste tačni ljudi. Da, izbacite mu odavde. E, lepo vam je ovdje, znaš? Ajde, izađi sad. Kad na vrata nismo izlazili, ja ne pametim.